Jeste bio pregršaj, ali je puštena prednost. Dobra odluka Šćepanovića. Udarac, sjajan, perfektan pogodak, 11. minut. Rijeka vodi 1-0, strelec Edi Vinarš. Dosta je stvarno bilo evro golova juče i danas je jedan sjajan gol postignut u prvom meču za izjednačenje, ali ovo je potpuno drugačiji tip gola izvan kaznenog prostora, lep udarec Vinarša i taj donji deo prečke samo je učinio gol još atraktivniji. Rijeka vodi 1-0, ukoliko ovaj rezultat ostane na snazi sve do kraja meča, šutirat će se jedan iz terca. Ostao je apsolutno ukupan. Pajić ništa ovde nije mogao, jasno. Šut je bio izvan reda. Centar šut je dobar, 2-0 za Rijeku, 38. minut. Strelac je Alberto Bačić. Vrlo dobar korner, prvi put je prebačena ta prva stativa i fudbaleri koji su ju čuvali. Lepo se zaleteo Alberto Bačić. I duplirao prednost Rijeke. Sada beleže pod hitno potreban gol. Naravno, Rijeka se neće zadovoljiti sa 2-0. Ako mogu da postignu još koji gol, to će uraditi.